naša je srednja, nema pogrešiš. Moraju nam čaše vraćati, da znate. Recite da vraćaju čaše. Zato što nema puno čaša. Moguće, zato što u početku nosi korpu. Gde mi dodaj podbije? Daj mi... Kad se u množini završava, ide i. Gramatičari. Dodaj mi podvije, jel? Bože, dragi. Nema veze, mi ćemo na tacu. Daj. Mi bi imali tacu, ima pravi izgleda, jesu. Aj sad da me neko malo mijenja s ovim čašama. Izgreba, vidi, izgrebala sam cijelu ruku. Po dvije, stabilnije su. Čekaj još ovo, evo. Ubi me, gruja, pa pazi, jebe mu. Kaži se izvini, jebe mu, izgreba se. Koji radio sutra, danas je radio. Izola će se da prevrne. Nemo likvir, nemo likvir. Ukrenit ćemo mi kreo. Ne vrna, izvrnu, ću da se ukrene. Ajmo, baby! Let's go, baby! Držim. Ste vi normalni kao za bolje? Daj! Daj! Ne, nema samo da! Daj, jesu voli, jesu mi, e! Ti s one strane, ja ću s ove. Ja sam nadrko Kajle. Samo lijepo slaži da bude, da ima ovaj. Da ne padnu. Ajde! Bebice! Ne mogu od tebe da uzmem, ima. Pazi polako. Čovječe, pazi mi da ne padnu, razumiješ. Idi se presvuci, ne mora brate sami. Onda skini majicu i sedu. Nemojte ga. Kako su bezobrazni. Jeste bezobrazni. Bebice, zadnja kenta, bebice! Dokazi zoli da je neverica! Bravo, bebice! Bravo! Imaš cigare tu? Možeš, može, ajde. Samo skini bubicu, ljubav. Sve ćemo te mi pripremiti. Ima on još jedno. Ne, ostavio sam tamo, imam upaljač. Nego da upališ pa da ostaviš malo. Gde su ti cigare? Ajde, pa bola ćemo ovo. Neću ti dati zato što nemam više. Ajmo, bebice, ajmo! Bravo, bebice, bravo! Ajde, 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 ajde! Ga, sad, lijeva, desna! Bravo, bebice! Brži se od zole, bebice! Brži se od zole, bebice! Miljana, za koga navijaš? Bravo, Zola, još jednom imaš, vidiš, ej. Još jednom imaš. Ajde, Rešić. Ajmo, bebice, bravo. Dobro, oni vidi, oni vidi. Ne mora, ne mora, ne mora. Bro, Bebara! Ideš još jednom, drži tacnu. Ja ću te ukrenuti, ja ću te ukrenuti. Bravo, ljubav. Ništa sam skira. Hajde, hajde, bravo, bebo. Hajde, ne, ve, ja ću. Hajde, Sandra. Isto sam. Evo, sad ću doći, puno sad. Ne, to je desilo, ja mogu na neurokirurgiju. Bravo, bebo. Evo, brži sad do Zole, kad te gubim. Ne, to ne, to se bi upalo, kad bi upalo ledenu vodu, jedno ne, ja ne znam. Makerka. Aj, neko neka priđe, Sandri, ili držite ove bobe. Ja idem, držite. Priđe. Doći, ja ću. Možda malo brži. Kakvi ste, evo.
daj brzo ovaj, šta, daj brzo. Nema ja više. Sama ovde da znam, am. Ako bude nešto da uzem sve ja. Amo, bebice. Daj. Bravo, bebice. Bravo, kralju. Bravo, bebice, bravo. Čekaj. Čekaj. Ajmo, Zulo. Otonuće. Daj ne kult. Čekaj. A... Ali ljudi, vi... Daj mi dušu. Odvod da zapalim ti na to. To je to. Ajde. Daj mi još jednu. Evo. Čekaj. Tope, boni! Zadnja. Daj mi vesla. Izvolite. Sanjica, ovdje kad uđeš, samo lag u rukama... Ovo ne... Vićeš, ne, tacna je onaj, kako se... Stabilna je. Amo, bebice, bravo, bebice! Ja sam posle Sandre. Evo su bubice ovde. Bravo, bebice, amo, gaz, gaz, gaz! Evo su ti ovde, tvoje Sandre. Tu smo negde s ovim naranđastom. Šta ja gledam? Jebi ga. Nemaju treću tacu. Šta treću? Nemaju tableću, da se žalim. Nema veze. Marijana! Ajmo, bebice, dođu ovdje da te okrenemo. Deki, evo tacna. To je to! Bravo, bebice. Evo tacna, ajmo. Kako su? Ti si mensure, jedno govno! Jao, što ga prokri! Ajde, šta fali malo? Vi ste jedni idioti! Evo ja ću da uđem. Mencure, svoje frustracije od Milici ne moraš riješiti. Ajde, Sanja, Sanja, ajde, molim te, požuri. Sa drugima. Ajde, požuri, molim te. Frustrirani će te. Pa neko namerno da ti radi. Bravo. Kakav isfrustrirani idiot, majko. Bravo. Polako sad, polako sad, Zoki. Pa nije smiješno. Nije. Nije, meni nije smiješno. Nemoj, nemoj, bježi. Evo, tacna. Ajde. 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 Ma svoje frustracije liječi na Milici.